Dobar dan. Dobrodošli na Tilda predavanje broj 3? 3 valjda, 4, u svakom slučaju. Danas, kao što smo rekli, prošle nedelje smo napravili onaj model imigraciju baze i sada naš blog postoji u bazi. Završili smo pravljenje našeg blog posta. Sada sve što treba da uradimo je samo da promenimo, da dodamo još funkcionalnosti za naš blog post, to je edit, delete ili izlistaj mi blog post, izlistaj mi sve blog postove koji postoje za mog usera itd. To je ideja danas, prezentacije nema. Tako da ćemo danas samo da gledamo u terminal. Nisam stigao da napravim prezentaciju, mada s obzirom da je sve ovo skoro pa poznato, mislim da nema puno objašnjavanja, više samo da vidite funkcionalnosti svakog HTTP requesta. Ok, sad ću ja da, kao što vidite ovdje na ekranu, ja sam u korenu našeg projekta, gdje se nalaze svakakve čudesa. I samo sekund. Dobro. I ko se ne sjeća, pokrećemo naš projekat u development okruženju tako što pokrenemo bin init. Prvo da povučemo sve promjene. Evo, imalo je nova verzija pipa koja ja danas kad sam radio nije postojala, tako da, eto, umeđu vremenu je pip se updateovao. I sljedeća stvar, pokrenemo bin devel da pokrenemo development okruženje. Ok, šimo, ekran se ne menja, kod mene se sve mrda. Da li ima još neko problem da mu se zamrzao ekran ili svi ostali vidi? Okay. Šimo, probaj refresh, ajde sačekat ću te par minuta do tebe. Da, završio je provision, da, upravo. Timo, jel radi sve, možemo dalje ili ćeš da probaš refresh? Ok, s obzirom da odgovora nema, ja ću da nastavim dalje. Ok, ovdje... Ovo je samo, pokrenuli smo naše development okruženje. Ovo ovdje što sam highlightovao, na taj URL u mom slučaju je Watson 2.5000 itd. U vašem slučaju će to biti neki drugi URL, ali ovo je samo hostname mog računara. Ali na tom URL-u možemo da nađemo naš Swagger, koji je ono u browseru gdje mi zapravo testiramo naš backend. Ok, ja ću sad ovo trenutno da ugasim, zato što trebamo da prvo napišemo neki novi kod koji ćemo da testiramo. Ok, kod kao što se sjećamo nalazi se u moj blog i tu imamo neke API-e, modele i šeme, to sve treba da vam je poznato. Ono što ja prvo želim da uradim je, sad ću vam reći sekund, pa da, ok, prvo ćemo editovati šemu i neće vam ovog trenutka biti jasno šta smo mi to uradili ovdje, ali posle kad se vratim u API i kad tamo napravimo malo nekih promjena, tada će da vam bude jasno zašto nam je ovo trebalo. Ok, ono što, ovo je sad inače blog, ja ne znam, nisam rekao,
ovo je, ovdje je root, to jest ovdje je root, idemo u moj blog Seamus i tu smo otvorili blog.py. I tu je ovaj file. Već ga imate, samo ima par stvari koje su promijenjene. Imamo liniju 1 koja je import sys. Imamo ovu liniju koja je, samo sekund da se ne vidi baš najbolje, eto. Imamo liniju koja je broj 5, da, jeste broj 5, linija broj 5 gdje importujemo page out shemu. I imamo ovu liniju na samom kraju koja koristi tu page out shemu. Neću objašnjavati ništa šta se ovdje desilo, ovo je još uvijek, naravno, kad budemo radili API bit će vam jasnije zašto nam je ovo trebalo. Ali u principu to nam je samo način. Znači šta, kad dođemo do samog API-a bit će vam malo jasnije zašto nam je ovo trebalo. Za sad samo prepišite liniju 1, liniju 5. Ajmo da stanemo ovdje. Liniju 1, liniju 5 i liniju 19. Da, ovo su relativne putanje, tako da import sys, ova linija gdje je page out shema, ja kad selektujem ne vidi se baš najbolje, i ovu posljednju liniju. A ja ću da sačekam. Sorry, da li ima neko da piše ovo, da čekam ili možemo odmah da idemo dalje na objašnjavanje. Pošto Šima nije tu, pretpostavljam da bi on pisao. Ali on je nešto imao problema izgleda sa konekcijom. Tako da... Ok, Milorad. Samo posmatraš. Ok. Peđan, ne vjerujem da piše. Boca nije tu. Krle, ne vjerujem da piše. Tako da... Ok, onda ćemo da idemo dalje. El... Da, nema šta da ne bude jasno, kad ništa nisam rekao, rekao sam samo prepišite ovo. Ok. Da, Peđa me sluša ko podcast u pozadini, tako i ja, Peđa, tvoje predavanje. Aha, nisi bio prošli put. Dobro, onda... Kad budemo i se vratili u Tildu fizički, ako si iz Novog Sada, nadam se, onda ćemo moći da prođemo malo detaljnije šta je, pošto nije puno određeno stvarno. A ako nisi iz Novog Sada, onda se možemo naći online i opet da objasnimo šta se tu dešava. Tako da nije nikakav problem. Nema veze, ako želiš možemo da se nađemo online i da objasnimo šta se tu dešava, pošto tehnički prvo predavanje smo prošli šta smo radili fizički u Tildi, tako da to je ta prezentacija kako podesiti FreeNIT, kako namestiti sve. Drugo predavanje je bilo to sa modelima i sa bazom. Da, prvo predavanje je baš bilo podsjećanje jer smo tu pravili prvi API endpoint i prve tako neke stvari, prve šeme. Drugo je bilo zezanje sa bazom i sad ovo treće gdje ćemo samo nadograditi na to. Tako da može, posebno ako si se bavio nekim programiranjem, jako brzo može da se objasni i jako je lako za razumjeti. Ok, ja ću se vratim nazad ovdje i otići ću u API. U direktoriju mapi i tu imamo naš blog.py. Tu je isto blog.py, samo što je tu naši API endpointi. E sad, tu ima jako puno koda nekog novog. Ok, prvo importi. Importe neću da objašnjavam dok...
Da, boca, nisi jedini, generalno i ja tako slušam najčešće predavanja ovo online kao podcast u pozadini i zapravo je jako dobra stvar. Mislim da trebamo da imamo i čak i kad se vratimo u normalu online predavanja. Okej, importe neću da objašnjavam zato što kad ih budemo koristili tad ćemo objasniti šta je samo je import. Novi importi trenutno je ovaj page and schema i paginate koji rekao sam da neću da objašnjavam, dobro, kad dođemo do njih. Onda imamo ovdje iz blog šeme importujemo onu blog page out šemu koju smo napravili malo pre. I ja mislim da je to to od importa. Jeste, ok. Idemo dalje. Blog list API, ovo create blog post, to smo prošle nedelje uradili i napravili smo naš prvi blog post. Šta sada treba da uradimo? Ajde da vidimo način kako mi da pogledamo, pošto možemo da napravimo jedan, možemo da napravimo i mnogo. Ajde da vidimo kako da napravimo blog post koji, kako da izlistamo sve blog postove koje smo napravili, jel te? I to je, ja ću se potruditi, da, ok, funkcije staju na jednu stranicu, nisu velike. Tako da ovo odavde, gde mi je kursor, odavde, pa do return naravno je kako da izlistamo blog postove. To je ono kad sam pomenuo na prethodnim predavanjima da imamo pet HTTP metoda. Jedna od njih ja sam je nazvao get all. Tehnički ista kao get, samo što getuje sve, to jest dobavlja sve da li su useri, da li su blogovi u našem slučaju ili tako. Tako da, to je to. JWT optional, već sam objašnjavao, to je JSON Web Token. Zahtevamo ga da, u stvari, ne moram da postoji, a može. Ono, ako je JWT required, onda mora da postoji, mora da smo ulogovani. Ovako, pa može svako da pogleda naše blog postove, jer to je poenta. Ovdje imamo page in shemu. To su samo argumenti. Ovo je sad specifična page in shema za izlistati sve blog postove. Iskreno, ja sam je samo tako koristio. Ne znam da objasnim zašto se to tako piše. A Meka nam nije tu da mi pomogne. Ja sam samo copy paste i to radi, nikad me nije zanimalo. I response je, jo da, ok, šta je poenta? Zašto ovo? Ako se sećate, malo pre smo pravili u šemi ovu page out šemu. Sekund. Dobro, to je nebitno, ja da ugasim. Malo pre smo u blogu pravili onu page out šemu. Poenta je što za argumente koje ćemo da prosledimo da bi dobavili sve blogove, ćemo koristiti ovu page in šemu koju smo rekli nalazi se u headers. To je opet nešto kako je Binit to napravio, kao što vidite ovdje iz shema s paging smo importovali page in shemu. Stvari, ovo za header zaboravite da sam vam rekao, pošto nisam siguran šta tačno znači. Ali u principu za argumente za ovaj endpoint koristimo page in shemu, preko koje sheme ćemo da vratimo naš response, to je blog page out shema. To je ono što smo malo pre napravili. Zašto smo to koristili? Zato što koristimo našu blog šemu da vratimo jedan blog. Pošto ih ovdje imamo više, želimo da tako reći napravimo niz svih tih blog šema, to jest svih blogova. I onda propustimo kroz blog šemu i ono što smo u modelu napisali napravi tu neku listu koju mi možemo da vratimo. Ok. Sada je ovdje, više nije, ovdje smo imali post, kada smo pravili create blog, ovdje je get. Koristimo self i koristimo paginaciju.
Ako ne znate šta je paginacija, to vam je samo, pošto možemo da imamo mnogo blogova, to je koliko ćemo blogova da smestimo na jednu stranicu, tako reći. I onda jedan od argumenta je paginacija, da bi znali koju stranicu prikazujemo i koliko blogova stoje na jednoj stranici, jel te? Ok, prva stvar koju treba da uzmemo da bi napravili, da bi izlistali sve blogove, da vidimo čije blogove izlistamo. I zato smo, da, ok, zato smo, Chrome možda može da ne radi. Sad sam skonto, ali radi, samo što je poenta, možda mogu da ga pokvarim. Tako da možda nije savršen kod, ali dovoljno je dobar za ovaj, za ovu radionicu. Ok, imamo user ID koji dobijemo iz getjeva te identity, to je isto kao što smo gore radili. Zašto ovo pišti nenormalno? Ne znam. Getjevata identity čisto iz JSON web tokena da vidimo koji je user na osnovu njegovog ID-a. Ako ne postoji... Ok, ovo je neki jako loš copy-paste. If user ID is none... Sekund, evo sad ćemo uživo da ovo promenimo. Pošto ovo ne treba ovako da postoji. Ovo mi ne treba. If user ID is none. U stvari, ne, čekaj, možda i treba. Ne treba. If... treba nam user ID, get user ID. User, ovo nam treba. Zašto ovdje ima non? Ne. Ja sam sad potpuno zbunio, to ću da okrivim moju glavobolju. Samo sekund. Ako niko nije ulogovan, zato... Ako niko nije ulogovan, onda... Log select. Iskreno nisam ni probao ovo bez da nisam ulogovan, tako da... Probat ćemo, ajde, pošto sam ovo copy-pasteo pre sat vremena. I testirao sam samo kad sam bio ulogovan. Probat ćemo, možda se desi da pukne ako nismo ulogovani, pa ćemo rešiti. Ali... Ok, dobro. Znači, mozak mi ne radi potpuno. Ok. Ono što se desi je... da, upravo je šima, ako niko nije ulogovan, onda ćemo proći kroz ovo. Ja mislim da ovo trebamo da selektujemo onda sve blogove koji su javni, zato je ovo published, samo nisam siguran da li mi imamo ovu opciju published, zbog toga nisam siguran da li će da radi. Ako ne, onda samo radimo blog select koji je za našeg usera. I ono što vratimo zapravo taj blog select i paginaciju, to jest onoliko blog postova koliko staje na tu jednu stranicu. Testirat ćemo sve kad prođemo kroz kod, mislim da je lakše da ne bi skakao levo-desno sa ekranima. Tako da za sad ću samo proći i da objasnim. Stvarno, izvinite za ovo predavanje ako se pogubim, zato što ne znam, jako ne znam gdje bijem. Ok, idemo dalje. Šta sam sad uradio? Napravio sam novu klasu koja se zove Blog API. Zašto? Zato što nam treba nova ruta, to jest u našem URL-u gdje ćemo da dobijemo blog ID,
Jer da bi radili bilo koju manipulaciju sa našim našim blog postom, mi moramo da znamo koji blog post želimo da editujemo, a to smo postigli tako što imamo naš jedinstveni ID. Ako smo, da smo odabrali bilo koji drugi, bilo koju drugu vrednost, ne možemo da garantujemo da title ne postoji kao, da ne postoje dva blog posta koji imaju isti, isti naslov, ili ne postoji, aha, izviniš imao. Može ovako. Pa ću posle sići dole na delete. Okej. Gde sam ja stao? Da. Dobro. Da, treba nam blog ID zato što je jedinstven, jer ne možemo da garantujemo da naslovi ili zapravo imamo naslovi i sadržaj da su jedinstveni u našem, što se tiče naših blog postova. Zato svaki blog ima svoj ID koji koristimo da bi manipulisali njime. Ovde kod Šimo, da li si uslikao, da li mogu ja da idem gore dole? Ok, sad ćemo da pogledamo kako, pošto gore smo vidjeli get, da dobijemo, koliko god vam je to bilo jasno, da dobijemo sve blog postove. Ovde sada, da li kad kažemo ovde, da li vam je jasno gde mi je kursor, ili bolje da highlightujem ili nekako drugačije da pokazujem? Ili može ovako? Da, možda može. Ok, sada imamo get samo za jedan jedini blog. Get blog details, ovo je onaj komentar koji ćemo vidjeti u Swaggeru. Šta radimo? Idemo blog.get, to jest nabavi mi blog koji ima ovaj ID koji smo mu prosledili. Vidjet ćete kasnije kako se to prosleđuje kad vidimo u Swaggeru. Za sada samo nabavi mi blog koji ima ovaj ID koji smo prosledili. Ukoliko taj blog ne postoji, onda mi daje 404 i ne postoji. Ako postoji, samo mi vrati blog. I to je ceo get metod za naš blog. Prosto i jednostavno. Dobavi ga, ako postoji, vrati ga, ako ne postoji, kaže ne postoji. Ako razmišljate sa stranice nekog frontenda i imate ovo list blog posts, sad, mislim, ono što vama padne na pamet, kako ja da znam koji mu je ID? Generalno, ni ne moramo da znamo, zato što će uvek to znati naš frontend, backend za nas. Ne moram ja lično da znam. Kako? Zato što kad idemo list blog posts, on njemu pošalje ceo blog i ko je njegov autor i ko je njegov sadržaj i naslov i također koji je njegov ID. Tako da, ako razmišljate povezan frontend, backend, frontend u svakom trenutku za svaki blog, ma kako ga prikazao, makar nigde ni ne prikazivao taj ID, on ima podatak koji je ID tog specifičnog bloga. Tako da vi, kada sa frontenda šaljete podatak backendu, vi uvek možete da znate jedinstvenu vrednost ID-a. Tako da to nije nikakav problem, a jedinstven je, zato i možemo da koristimo ID. I zato ga svugdje koristimo. Zato što da ne bi bilo kolizije i možda obrisali ili editovali nešto što ne želimo. Ok, to je što se tiče dobavljanja jednog bloga. Sada, ovdje, da bi editovali, da bi editovali jedan blog, imamo JSON Web Token Required, zašto? Pa moramo da smo ulogovani da bi editovali naš blog, naravno. Imamo, za argumente, imamo blog shame koristimo. E sada, ovo u zagradi partial true, zašto to postoji? To znači da ne moramo da pošaljamo kompletnu blog shemu, nego će prihvatiti samo parcijalno. Šta to znači? U našem slučaju imamo u blog shemi imamo autora, imamo naslov, imamo sadržaj.
autora nećemo menjati nikada, ali nastavi sadržaj možemo da editujemo. Možda u nekom trenutku želimo da editujemo samo naslova, ne sadržaj. Tako da, zato je parcijalno dozvoljeno, zato što pošaljete samo deo šeme i on će to prihvatiti i editovaće samo deo šeme koji smo mi poslali. I naravno, response je blok šema, znači kada vraćamo podatak, vrati ga kroz blok šemu na frontend. Ok, šta radimo? Opet, dobavimo naš blog koji želimo da editujemo iz tog bloga ID-a koji se nalazi evo ovde. Za malo, krenuo sam prstom da vam pokazujem gdje se nalazi. Ok, tu. I naravno, ako ne postoji, kaže mi ne postoji. Ako postoji, za svako polje u argumentima, a u argumentima se nalazi naša blog šema koja je parcijalna, može i ne mora biti. I za svako to polje, šta je polje, naslov i sadržaj u našem slučaju, za svako to polje ti uradi set atribut na naš blog koji smo dobavili malo pre. I to polje, to jest polje u blogu, u njega upiši ovo polje iz argumenata. To znači u našem slučaju, ako ovdje stoji, to je stvari, nije for, nego bi ovdje stojalo ovako, title, i ovdje bi stojalo title. Naprimjer, ako editujemo samo naslov. E sad, on ovdje, ako editujemo više stvari, on će proći za svaki deo argumenta i editovati. Aha, dobro. Field je string u ovom slučaju, dobro, da. Ne tu. Ovako, oba, dobro. Bilo bi ovako nekako. Da editujemo samo title. To jest, taj field bi postao ovako nešto i prolazio bi kroz svaki mogući argument koji smo poslali i naravno promenio bi samo taj argument. Nakon toga, kad prođemo kroz sve i odradimo sve, uradimo blog save, sačuvamo naše promjene i vratimo blog. Ok, to je što se tiče edit bloga ili patcha i imamo delete. I ovo predavanje će trajati 20 minuta očigledno. E da, Meko, poslije ću te zamolim da se uključiš, da mi pomogneš, pošto sam se ja zabrljavio u get all. Tako da ako možeš da objasniš, samo da završim delete i ako nije problem. Spremi se, nađi puškice. Ok. Ovdje naravno da bi dogovoreno. Ovdje da bi naravno obrisali blog, ne može svako, zato nam treba JSON Web Token Required. Odgovor naravno blog šema, jer svugdje koristimo našu blog šemu za blog, jel te, ko bi rekao. I opet nam treba naš blog ID koji smo dobavili da bi znali koji, jel te, blog brišemo. Šta radimo, dobavi mi blog kao i do sad. Ako blog ne postoji, ok, ne postoji. I radimo blog.delete instance. I return blog. Zašto return blog? Pa vrati nam samo koji je blog izbrisan. Te podatke, ništa posebno. I to su sve metode za blogove koje smo mogli da napravimo. Čimo da li jesi uslikao si, dobro. Ok. To su sve metode, sad ću da zamolim Meku da pogleda, to jest da pogleda, da objasni ovo, list blog posts, a onda ćemo posle da odemo na Swagger i da istestiramo naš kod što je ovdje napisan. Naravno, sve će biti na GitHubu, ako treba negdje da se vratim, nešto recite. I Meko, mikrofon je tvoj, hvala ti. A šta treba da... A,
Okej, okay, samo treba da objasniš šta se ovde, da li je ovo, ja ne znam da li mi postojimo, imamo u našem, trenutnom ovom Vidim, trenutku. vidim šta je, vidim šta je. Ovo je, moglo i bez toga, ali šta je fora? Ajde, aha, get you to identity. Dobro, fora je u tome da ako sam ulogovan, dobijem i blog postove koji nisu objavljeni, to je ono else, query jednako blog select. A ako jesam ulogovan, onda će ovo getjvt vratiti none i onda kažem ok, vrati samo one blog postove koji su objavljeni. Pošto mnogo je pojednostavljeno. Generalno ovdje bi mi trebali da imamo nekog ili admina ili da razlikujemo ko je čiji post i to, ali zarad jednostavnosti kogod je ulogovan može da radi apsolutno sve, odmah je admin. Pa je ovo ta varijanta, ako sam ulogovan daj mi sve, admin sam daj da vidim i da mogu da editujem, a ako nisam admin ili ti ulogovan u našem slučaju, onda daj samo ono što je objavljeno. Pa to je fora. E, a kaži mi, aj sad predavač će da pita ovo, blog.published, da li to postoji po defaultu ili to, ja mislim da to ja nisam Pa daj dodavao, model. Daj ne, vidimo nisam, model. ne, Mora ja ga u onda nisam modelu dodavao, imati. tako da treba da, dobro, Ne, dobro. ili Zato kažem, fali ti ovdje. ja sam rekao da je loš copy paste. Da, Da, ovdje bi zato što trebalo, ovdje bi trebalo da je published, a ideja je da imate ono, kako se to zove, drafts ili srpski rečeno, da mogu danas da počnem, da pišem blog, a sutra da ga završim. da. Što znači ja ovako nešto mogu da uradim. Onda ti ne treba ni ona gore linija. Da. Da. To je u suštini najjednostavnije i ajde da Da. kažemo, u većini slučajeva ovako se piše. I onda ti nije tamo JWT optional, nego ili ga makneš ili je JWT required. Da, s obzirom da može svako da pogleda sve blog postove, onda Mislim, je to ok. pretpostavljam da ćeš se kasnije baviti, kako da kažem, ako bismo pravili baš kako treba, onda bi trebao da možeš da vidiš sve blog postove koji su objavljeni plus sve blog postove koji nisu objavljeni, a tvoji su. Da, Pa je onda malo select, u stvari onaj where je malo drugačiji. Ali da ne komplikujemo, ovako je bilo u suštini. Ako si ulogovan admin si, ako nisi ulogovan nisi admin. To je ostalo zato što sam ovo get all poslednje radio, mislim poslednje radio, poslednje kopirao, pa nisam ni Ja sam proverio rad, ja nisam ni gledao if, jer ja sam bio ulogovan. Tako da, zato tek kad sam krenuo da objašnjavam kod, to se desilo. Okej, okay. To Ko je je... danas profesor? Da, strašno. To su naše metode, a sada ćemo da odemo do Swaggera i da pogledamo šta se tu desilo. Okej, okay. Prva stvar, ja ću se vratim u E, našu metodu. ali da dodaš onaj published prvo, ti ne pukne sve. A ne, obrisao se. Obrisao si, ništa, udri. Pa znaš da sam stavio samo query. Da sam budniji, rekao bi ti znam. Dobro. Ok.
da li možemo da imamo dva geta? Ne vidim zašto ne bi možda... Pa imat ćemo ovaj... Već imamo dva geta. Da, i ovaj... Da, generalno... Možda. Da, generalno može imati koliko god hoćeš, čega god hoćeš. Da, da. Zato što mogu da rade različite stvari. Ok. Bin init. Pokrenemo. A, ček, Rajko. Ovo što Šima pita, pa u stvari pokrene da sve jedno. Ove, ovo što je napisao jeste dva endpointa. Mislim, imaš if, pa ove, jedno je kad si ulogovan, jedno je kad nisi. Da. Pošto da bi skontao da li jesi ili nisi ulogovan, moraš neki if imati. Za listen je blok postavljen na isti endpoint. Dobro. Ok, ja ću sada da odem na neki Firefox, samo sekund, da otvorim to. Pošto je predavač nespreman. Da, odem na neki Firefox, no ja se nadam da ćete to da vidite. Tako da, otići ćemo na URL koji nam se traži. I kako sad ovo šerujem? Aj mi to. Ok. Ok, vidimo naš swagger. Šta više, ja mislim da radi. Mislim da nisam menjao. Ako odete ovdje, možda pogodite, to jest trebalo bi da pogodite i vi swagger, pa možete da testirate i bez mene, ali ako ne radi, recite me, čisto da znam, ne vjerujem da ću sada namještam, ali trebalo bi da radi. Ok, prva stvar, ulogovat ćemo se zato što da ovo ne capture miša, ok, da bi mogli da testiramo naše stvari, ukucat ćemo admin at example.com i za password secret. I kliknemo na execute. Ok, dobili smo ulogovanje. I sad kad pogledate ovdje, znate da je prije bilo samo ovaj post. Sada ovdje imamo get post, još jedan get, patch i delete. Već ovdje nisam dodao komentar za delete, ali o tom potom. Nije ništa strašno. Ok. Prva stvar, ajde da izlistamo sve blog postove koji su napravljeni. Čisto da vidimo šta tu ima i da pogledamo neke ID-ove i tako dalje. Ovdje imamo page i per page. Šta radimo? Stranicu, daj mi nultu stranicu i po stranici ne znam. Evo, 10 blog postova da budu i kliknemo execute. I u responsu, evo ovdje vidimo, dobili smo neke blog postove. Ne znam ni koliko ih ima. Znam da sam jedan obrisao da testiram, tako da ima ih 8. Evo, piše dole zapravo. Ukupno ih znaš, ima 8. Znaš da možeš to pisati, taj page per page? Stvarno? Što po defaultu ima neke vrednosti. I to ima baš te koje si upisao. E, ekstra, nisam ni znao to. Ja sam uvek pisao kao manijak. Ali dobro, ekstra, odlično. Tako da tu smo dobili neke blog postove. I evo, ajde da odaberemo ovaj, samo da vidim koji je interesantan. Ok, evo blog post sa IDM 9. Ima naslov a i ima sadržaj string, admin example, bla bla bla. Ovo je ID našeg usera, pošto je ovo blok za usera.
i njegov ID je 9, našeg blog posta ID je 9. Tako da, eto, odabrali smo njega da manipulišemo njim da bi vidjeli šta se tu dešava. Ok, ja ću sad ovo da minimizujem da bi pogledali ostale stvari. Create blog post, to smo uradili prošle nedelje. U stvari, ajde ovako. Ajmo ovako, napravit ćemo novi blog post koji će, kaže, radionica tilda, malo sam nepismen, tilda i ovdje, ovo je tilda radionica, na primjer, i kliknemo execute. I tu smo dobili, ID mu je 10, ima naslov, ima sadržaj, i sad ako se vratimo gore i izlistamo sve blog postove, kliknemo na execute i dobit ćemo nazad naše sve blog postove koje postoje. I ako odemo skroz do dole, imamo ih sad ukupno 9. Zašto? Zato što evo ga naš upravo blog post koji smo sada napravili. E, sada ćemo koristiti njega, pošto sad smo ga vidjeli, napravili i znamo šta sadrži i vidjeli smo, tako da ćemo njega koristimo da editujemo dalje. Ok, prva stvar, imamo običan get, kao što smo imali izlistim i sve blog postove, ovdje izlistim i samo jedan, i ono što radimo je ukucamo njegov ID i kliknemo execute. Dobili smo 200 i dobili smo isti ovaj sadržaj koji, pošto je to sadržaj jel te, našeg blog posta. Radionica tilda, content, autor i tako dalje. Ok. Sad imamo jedan edit i kažemo try it out, blog ID, kažemo ID mu je 10 bloga koji želimo da editujemo i ovdje radionica edit, na primjer, uradimo, a sadržaj ćemo da izbrišemo potpuno zato što ne želimo da ga editujemo, želimo samo da editujemo naslov. To je to. Bitno je samo da obrišemo onaj zarez ovdje i kliknemo execute i dobili smo internal server error. Zašto? Ne znam. Name title is not defined. Ne znam šta se tu desilo. Nešto sam pokvario, dajte mi sekund. Ne znam nija šta sam tu pisao. Nisam svratio onaj title u field. Ono što se editovo. Ja nisam. Kad si pokazivao kako ono je 4-5, ja mislim. Misliš da nisam to? Aha, sad ću pogledam. Gde mi je get edit? For field, aha, jesu, pravo si. Pravo si. Da, ono što sam pokazivao za for, ja sam ostavio da je title umjesto da stoji field. Ok, s obzirom da Swagger radi automatski reload, ja sam promijenio, sačuvao i mogu ponovo kliknem execute. I evo, sad... Ima, to se već ima na ekranu. Samo kad je objašnjavao nešto, menio je kod pa nije vratio na ono kako treba, tako da to ne treba. Mislim, da, već ima. Da, mislim, ja sam sad vratio na originalni kod koji sam napisao bio, ja dok sam objašnjavao sam menjao kod. Ok, sad smo promijenili naslov u radionica edit i... Tako kad pogledamo naš odgovor, imamo zapravo naslov radionica edita, ne tilda radionice ili kako, šta je već pisalo. Ok, to je dobro. Dobra stvar. I posljednja stvar koju možemo da uradimo je delete. Koji blog ID želimo? Želimo broj 10. Kažemo execute. Dobili smo 200. koji smo blog post obrisali, evo ovaj ovdje, i ako se vratimo na izlistaj mi sve blogove... Ajde, obriši ga još jednom. Ajde. Da,
internal server error. A, ja, sram to bilo. Abort is not defined, nis ga importao. Moguće. Aj sad ću vidjeti. A, da, stvarno ga nisam importao. Gdje mi je, aha, to, jel imam, blueprint jesam, aha, zares, abort, okej, okay. Mislim da sad treba da radi. Not fun, eto, to, ovo treba da se desi. Dobili smo 404, nije našo blog status not found. Ok, zašto? Zašto smo ga već obrisali malo pre. Šta sam uradio, samo... pokazat ću vam posle. Da, pokazat ću to šta sam importovao u Vimu čisto zašto nije radilo. Ali da, to je ideja za delete. I sad da se vratim na izlistaj mi sve, sad on ne treba da postoji u listi svih blogova. I siđemo dole i evo imamo samo 9 i ima ih 8 komada. Flask smorest. Upravo. Da, to je... Ja protim ovo, a? Ne? A, dobro. Ok, to je to što se tiče šta je danas trebalo da se radi. Imamo svih pet metoda. I sada, s obzirom da smo pokrili najosnovnije stvari kako raditi, već sad možete da napravite neke stvari sa Flaskom i generalno sa Frinitom. Onda sad bih volio da čujem pored šta je bilo dobro i šta ne valja, ništa. Mislim, ništa nije bilo dobro i sve ne valja. Volio bih da čujem i šta želite da radimo dalje. A ja ću sad da vratim na kod čisto da Šima može da vidi šta je još trebalo se uradi. Samo da vidim je li to. Ok. Ok, da, rešimo, samo smo ovdje dodali abort, pošto ovu liniju smo već imali i ovo smo dodali. Ovo što je highlightovano belo. Ok. Sad, mislim da ćemo da pređemo na evaluaciju. I... to je to, šta znam. Ja nisam baš najbolji sa glavoboljom. I... Išlo je brzo i... ne znam ni da sam sve dobro objasnio. Tako da... dajmo redom. Tilda Center, izvolite.